Četvrta planinarska akcija stazama Dragutina Tomaševića startovala je u nedelju iz Bistrice, rodnog mesta prvog srpskog olimpijca. Akciju je otvorio predsednik Planinarskog saveza Srbije Iso Planić, koji se na ovaj dan 2005. godine popeo na najvišu tačku planete, Mont Everest. Čuvajte ove planine, uživajte u njima, imajte na umu da su, evo, ove naše planine pravi dragulj prirode u našoj zemlji. Ovaj kraj ima ogroman potencijal, prelepa mesta, imate jednu lokalnu samoupravu koja daje ogromnu, izrazitu podršku planinarskim aktivnostima. To je za sve nas u Planinskom savezu Srbije dragoceno. Nadam se da će tako i ostati i da ćete još mnogo godina uživati u zajedničkoj saradnji. Imamo učesnike iz Požarevca, iz Golupca, Gradišta, Kučeva, Vranja i verovatno sam još neko mesto preskočio. Mnogi su se javili juče i jutro, odustali su zbog kiše, nažalost. Obično je dosta brojnija ova akcija, ali zbog vremenskih uslova imamo manje ove godine. I ove godine staza kako će izgledati? U planu je bilo, znači da kao i do sada imamo dve staze, dužu i kraću, duža kojom se ide preko Vukana i kraća od Bistrice do Lukinog kamena. Međutim, iz bezbednostnih razloga, pošto postoji mogućnost grmljavine, ove godine nećemo ići na Vukan, već samo kraćom stazom do Lukinog kamena i nazad. Planirali se po svim vremenskim uslovima, jer vi na jednoj većoj planini u toku dana možete da doživite sva 4 godišnja doba. Tako da planinar mora da nauči da bude prilagodljiv, znači, vremenskim uslovima i da ima adekvatnu opremu. Svake godine na ovoj akciji u planu stavimo i obilazak sobe Dragutina Tomaševića, da mogu da saznaju sve pojedinosti o njegovom životu i delu. Ovo se i poklapa negde, ovo četvrta godina kako smo ovo pokrenuli, jer kad smo počeli da organizujemo trku na način na koji smo uspeli da organizujemo i da je podignemo na nivo, uporedo smo radili i sa planinarima ovu priču. I uspeli smo i ovo da plasiramo, što se kaže, i ljudi i takmičenja i tako dalje. Ovo je jedna lepa stacija koja se održava. To potvrđuje tako što je Iso Planić ovde sa nama. Mislim da smo na pravom putu i da ove stvari koje radimo za našu opštinu i za naš sport uopšte, mislim da je dobro i potrudit ćemo se da naredne godine da ove stvari podignemo na još veći nivo, da bi omogućili ljudima ovde i u Bistrici i u našoj opštini da se bave i turizmom. Ovaj kraj je zaista kao stvoren za različite aktivnosti i ovih dana je u toku evo i tabor alpinista ovde u Gornjačkoj klisuri. Alpinisti su se okupili, penju po stenama ili razmenjuju svoje iskustva na sastancima, ali u svakom slučaju ovaj kraj, Gornjačka klisura, prelepe Homoljske planine, su zaista stvorene za naše aktivnosti. Uostalom, ovde sam često jer se mnogobrojne aktivnosti u ovom regionu realizuju. A evo, pripremamo se i za narednu godinu kada će u ovom kraju biti održani i dani planinara Planinskog saveza Srbije, a to je nama najznačajnija manifestacija u jednoj godini. Naravno, radujemo se i činjenici da je ovde napravljena i Via Ferrata, pa ta Via Ferrata je zaista lepo posećena, pravi je i pun pogodak, odlična investicija. Nadam se da će se u tom pravcu i nastaviti, jer kraj jednostavno pruža velike mogućnosti za razvoj aktivnosti i boravka u prirodi. Planinarska akcija stazama Dragutina Tomaševića nakon uspona do Lukinog kamena završena je dodelom zahvalnica i posluženjem u porti crkve Svetog cara Konstantina i carice Jelene u Bistrici, gde su učesnike dočekale pomeljarke sa Bistrice i Udruženje vodeničara i pomeljara Bistrice. Bilo je dosta planinara, mada malo očekivali smo još više, ali zbog loših vremenskih uslova neki su odustali.
ali bilo je iz Vranja, iz Svilajnca, Kučeva, Velikog Gradišta, tako bilo je i sa strane i svi su jako zadovoljni. Bili smo samo na kraćoj stazi do Lukinog kamena, a zatim smo se spustili ovde do crkve u Bistrici i tu su nas dočekale jako lepo organizovane žene iz udruženja žena iz Bistrice i pravili su domaće kolače i palačinke, kafu i bilo je jako lepo. Na manifestu da li je i ovoga puta pokazano interesovanje za planinarske aktivnosti u našoj opštini? Jeste, mi smo baš i na manifestu kao i na svakoj manifestaciji i sajmu gde idemo reklamirali i naše planinarske staze i Via Ferratu i dosta je bilo i onih koji su bili, a bilo je i novih koji su zainteresovani da obiđu i da dođu, posebno za Via Ferratu je baš bilo dosta interesovanja. I danas ste dočekali goste ovde u porti crkve u Bistrici i juče ste imali isto tako lepo druženje. Da, bili su nam planinarsko društvo radnički iz Beograda sa 2 autobusa, to je 85 koje dece, starijih, mlađih, bilo je stvarno tako veselo. Ovde su deca pravilo natezala se posle uspona na Lukin kamen. Znači, kada su išli sa Lukinog kamena, oni su ovde pravili, znači, feštu, natezali konopac i svakakve neke igre. Naše udruženje žena vrlo baš smo lepo radile, ne kažem sada, palačinke su bile aktuelne i tako nešto, ali deca su uživala i svi oni su otišli prezadovoljni, bez obzira što je s vremena na vreme sipila i kiša i bilo je i lepog vremena i kiše, ali su zaista svi bili prepuni utisaka, kao i sada vidite danas kako je to, pa šta vam kažem, u Bistrici uvek čovek lepo svašta nešto doživi i uvek se rado vrati, što mi je posebno zadovoljstvo i svih nas, naravno mi Bistričani volimo da ugostimo ljude i da ovako uživamo sa njim u prirodi, imamo stvarno predivnu prirodu. Oni su došli u pratnji roditelja i nastavnika. Poveli su svoju decu ili već, ja sad nisam tu zalazila ko je sa kim, ali prepešačili su, 10 km tamo do Lukinog kamena, mada to nije neki veliki uspon, to su blaga brda, baš onako je ekstra za pešačenje i oni su zaista vratili se onako veseli, čili, niko nije bio umoran. Svi su bili raspoloženi za još igre. Deca su nas oduševila juče i uživali smo sa njima. I danas ste dočekali učesnike planinarske akcije stazama Dragutina Tomaševića, koja je, verujem, posebno draga meštanima Bistrice. Pa, Dragutin Tomašević, to je ponos našeg sela. Uživamo kada neko sa strane zna da je Dragutin Tomašević iz Bistrice, pa verujte, puno nam je srce. I dolaze u samu spomen sobu da je obiđu. Spomen sobu, pa nikad ne dođu samo u spomen sobu, da, zbog Dragutina Tomaševića, da, ali i te vodenice, i to je aktuelno, i ta pešačka staza do Lukinog kamena i nazad, relaks, recimo, uz dobar vazduh, dobru klopu, evo dole kod Brvnare isto dobra klopa. Ima uvek nešto u Bistrici turista da... Osim domaćih proizvoda, znači med, kolače. Pravimo neke domaće kolače, to su oni starinski kolači inače, brašno sa vodenica, obavezno, sir. To je kakav sir? Sir je kravlji, mada je juče bilo i ovčeg i kozijeg, nešto nije bilo interesovanja, prodavao se kravlji sira. Ima i kajmaka. Imamo mlekaru u Bistrici koja nudi sve tako nešto. Onda, evo šta je novitet kod nas, a to su palačinke. Koje se raduje i sa medom, džemom, sa kremom, znači, eto, a kad ima dece morate imati palačinke. Evo, bliži se maj kraju, bio je ovo maj u Bistrici. Tako je, maj u Bistrici i dobrodošli vi u Bistricu i van maja.